Iskoristio bih priliku da se zahvalim ministru gospodinu Đorđeviću na današnjoj poseti, kao i državnom sekretaru gospodinu Nenadu Neriću i svim ostalim ljudima iz ministarstva koji su danas došli do naše ustanove. Imaće priliku da obiđu dom i da vide sve ono što je trenutno aktuelno u ustanovi i na osnovu čega pretpostavljam da i dosadašnja saradnja koja je uvek bila na visokom nivou će se tako i nastaviti u buduće. Kao što je direktor rekao, mi imamo odličnu saradnju, svakako postoji dosta prostora da se ta saradnja unapredi. Ovo nije jedini dom koji postoji ne samo za decu, već i za odrasle, gde je potrebno i u narednom periodu da se neke stvari, da kažem, dopune i dorade. Mi ćemo svakako gledati u skladu sa svojim mogućnostima da izađemo u susret. Ono što je bitno to je da mi kao vlada želimo da nastavimo dalje, da ovakve ustanove budu na jednom višem nivou, da kvalitet usluge bude na jednom višem nivou. Vi ćete vidjeti, a verovatno ste bili unutra, da Kolevka jeste jedna od ustanova koja može da bude primer drugima kako se upravlja s jednom takvom ustanovom, da su korisnici najbolje moguće zbrinuti, a i to pokazuje odnos države prema korisnicima. Kažem vam, mi ćemo probati u narednom periodu to bude bolje iz dana u dan, iz meseca u mesec i svakako već očekujem da sledeće godine budu neka nova ulaganja.